Ali kad pogledamo takozvani mračni srednji vek, zašto je mračni srednji vek mračni? Zašto je on mračan kao takav? Zato što je to doba neznanja. Znači, to je doba predrasuda, doba neznanja i doba nekih, uslovno rečeno, strahova. Dakle, zastrašivali su ljude određenim pojavama. To je doba kada je religija bila veća od Boga. Znači, prosto, ljudi su se više pribojavali pripadnika određenih religijskih grupa nego samog Boga. A te religijske grupe su to koristile tako što su Boga predstavljale kao nekoga od koga će stići neka strašna kazna. Otuda i prosto strašni sud. A to je sve da bi ljude držali u neznanju. I onda jednostavno taj period neznanja zamenio doba prosvetiteljstva, u kome počinje ta neka edukacija te prve škole,